extra. I dobrodošli na promociju knjige Dobro je Branke Damjanović. Ja sam imao tu čast i zadovoljstvo da budem na sinoćnoj promociji ove knjige u Udruženju književnika Srbije u Francuskoj 9 i mogu vam reći, ili 7 beše, nije važno, i mogu vam reći da je promocija bila izuzetna. Pisci, pesnici, novinari, ljudi iz medija postavili su jedan visok standard, bez lažne skromnosti, eto ja sam se trudio da branim boje mog malog Pirota i obećao sam da se nećemo obrukati.